Na sportskoj mapi Srbije, Evrope i sveta Subotica je uvek zauzimala istaknuto mesto, naročito kad su u pitanju borilački i sportovi snage. Novogodišnjem balkanskom prvenstvu bench pressu, koje je održano u Bačkom Petrovcu, 24-godišnji Subotičanin Saša Lampaš zvanično je proglašen za najjačeg čoveka na tom nadmetanju. To je bilo balkansko prvenstvo, domaćin je naša reprezentacija, u Bačkom Petrovcu je se održalo takmičenje. I eto, sad sam zvanično najjači čovjek Balkana, imao sam najveću podignutu kilažu na celom takmičenju i ujedno apsolutni pobednik. Ova zlatna medalja na protekloj Balkanijadi u bench presu za Sašu Lampaša došla je kao logičan sled posle osvajanja srebrnog odličja na svetskom šampionatu u powerliftingu koji je organizovan u susednoj Mađarskoj. Pa odavno se to očekivalo, međutim imao sam te neke povrede koje su me malo na neko vreme odstranili iz ovog sporta, ali eto, vratio sam se i ovo je bilo neminovno, znači odavno imam najbolje rezultate ovde, tako da nije bilo nikakve dileme. A i posle ovog svetskog koje sam odradio pre 4 nedelje, gde sam bio drugi, balkansko prvenstvo stvarno ne pada teško.